otvaram konferenciju za štampu koalicije Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije. Sa nama su danas predsednik Demokratske stranke Srbije, predsednik Vlade Republike Srbije i nosilac liste koalicije Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije, dr. Vojislav Koštunica, i kandidat za gradonačelnika koalicije Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije, Aleksandar Popović, ministar za rudarstvo i energetiku u Vladi Republike Srbije. Prvi će vam se obratiti predsednik Demokratske stranke Srbije i nosilac liste koalicije, dr. Vojislav Koštunica. Predsedniče, izvolite. Gospođe i gospodo novinari, dragi prijatelji, zaista mi je veliko zadovoljstvo što mogu da predstavim kandidata naše koalicije Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije, kandidata za gradonačelnika Beograda. Uveren sam najboljeg kandidata za gradonačelnika Beograda. I zadovoljstvo mi je što mogu ovom prilikom da pozovem građane da podrže Srbiju i da daju puno poverenje i svoje glasove najboljem kandidatu za gradonačelnika Beograda, Aleksandru Popoviću. Beograd je uvek bio izuzetan u našoj istoriji i po tome ga najviše pamtimo. On je bio centar i ostao i politički, i državni, i ekonomski, i kulturni, i univerzitetski. Ali ništa manje od značaja koje Beograd imao u našoj istoriji, u stvaranju naše istorije, Beograd ima i u stvaranju naše budućnosti. I zato su ovi izbori za gradsku skupštinu i gradonačelnika Beograda od izuzetnog značaja. Beograd je, bar zbog ove uloge koje ima u našoj istoriji, u stvaranju naše istorije, simbol državnosti Srbije. Ali Beograd je još nešto. Beograd se odlikuje u spisima naših i ne samo naših, nego i stranih istoričara. Beograd se odlikuje u književnim delima, ne samo našim, nego i u stranim, po nečemu što je njegov veoma osobeni duh. Duh slobode, stvaralašta, solidarnosti, pravdoljubivosti, duh otvorenosti. Ako bi se sve ovo moglo ili posebno izvući nešto što karakteriše Beograd, to je njegova širina i ta otvorenost duha. Ona se danas na ovom mestu u kojem smo se okupili iskazuje na spoju dveju velikih reka, ali nju u svojim dušama, u svojim postupcima, u svojim delima nose građani Beograda. I naravno, Beograd je upravo zbog svih ovih svojih osobina i zbog svih ovih svojih vrlina bio grad u kome su stvarana velika dela. Na čast i ponos Srbije, ali ne samo Srbije. I mi hoćemo na ovim izborima i misleći s puno nade i optimizma o budućnosti Srbije i Beograda, hoćemo da još više takvih mladih ljudi, mladih talenata stasaju, razvijaju se i svojim delima pronose slavu Srbije. Rekoh da je ono što odlikuje Beograd to što je on ponos Srbije i ne samo Srbije, u mnogo čemu je Beograd centar ovog celog regiona, grad koji se prepoznaje, kome stremi ceo region. Potrebno je još mnogo što uraditi na ovim izborima, odnosno posle njih, da svakodnevni život u Beogradu bude još bolji i još lepši. I kada to kažem, mi naravno mislimo svi zajedno na ono što je najpotrebnije jednom velikom gradu, to je drugačija infrastruktura, razvijenija infrastruktura i naravno što je takođe potrebno i što želim da istaknem, ravnomerniji razvoj ovog velikog grada, svih njegovih delova. I baš zbog svega ovoga, naša koalicija Demokratske stranke Srbije i Nove Srbije je za kandidata za gradonačelnika sa velikim zadovoljstvom i ponosom predložila Aleksandra Popovića. Aleksandar Popović je u proteklih nekoliko godina obavljao odgovoran posao ministra u dva različita resora. Prvo kao ministar nauke i zaštite životne sredine, a zatim kao ministar rudarstva i energetike. I uzgred, da kažem,
to ni najmanje nije uticalo na jednu drugu karijeru koja je takođe uspešno teku, univerzitetsku karijeru. Dakle, u oba ova resora on je postigao jako mnogo, ti rezultati su poznati, tim rezultatima su zadovoljni svi oni koji su imali prilike da sarađuju sa Aleksandrom Popovićem kao ministrom. Najzad, uveren sam takođe da je u toku ova dva mandata Aleksandar Popović u svojim džepovima nema milione evra, ima dela, ima poštenje, ima ljubav prema Srbiji, ima ljubav prema Beogradu, prema ovom gradu za čijeg ga gradonačelnik u ovom trenutku ponosno kandidujemo. Hvala vam. Hvala vam pre svega. Dozvolite mi da vam kažem da mi je velika čast što su me Demokratska stranka Srbije i Nova Srbija predložile za kandidata za gradonačelnika koga će Skupština grada Beograda nakon izbora 11. maja izabrati. Mi ćemo 7. aprila i formalno otpočeti našu izbornu kampanju u gradu Beogradu i 7. aprila i svakog dana od 7. aprila zaključno sa 8. majem ćemo predstavljati tačku po tačku naš realni program za Beograd. Taj program ima za cilj da Beograd bude ravnomerno razvijen. Sramota je da na početku 21. veka imamo delove Beograda koji nemaju dobru pitku vodu. Sramota je da na početku 21. veka imamo delove grada koji nemaju kanalizaciju. Sramota je što na početku 21. veka imamo delove grada sa nestabilnim napajanjem, električnom energijom. To su oni životni problemi, to su one stvari koje ćemo da rešimo. Dakle, radit ćemo na ravnomernom razvoju Beograda, radit ćemo na izgradnji infrastrukture najšire rečeno i činiti sve za ceo Beograd. Činiti sve za ceo Beograd da bi Beograd bio jak i da bi Beograd mogao da učini sve ono što oko metropola može i treba da učini za jaku, dobru i prosperitetnu Srbiju. Svrha metropole je to da bude oslonac, da bude podrška, a ne da bude mesto koje će državi isisavati snagu. Želimo jak Beograd koji će pomoći i podržati jaku Srbiju. I konačno, ono što želimo da uradimo i ono što ćemo uraditi je da u Beogradu, upotrebit ću sada strani termin, radimo potpuno transparentno. Dakle, zadavaćemo udarac za udarcem korupciji koja danas u gradu postoji ili se sumnja da postoji. Tim koji ćemo oformiti će raditi potpuno otvoreno, tim koji ćemo oformiti će biti tim ljudi koji će biti stručni, koji će biti operativni i koji će biti pošteni. Nezavisno od stranačkih linija podele, nezavisno od bilo kakvih granica, svako je u tom timu dobrodošao dok god želi da radi za svoj grad. I konačno, uradit ćemo ono što smo u prethodnoj republičkoj vladi uradili na nivou Srbije. Napravit ćemo jasne strategije razvoja glavnog grada. Znarnih 10, 15 ili 20 godina u svakoj oblasti. Kako se ne bi svake 4 godine iznova pitali šta je ono što treba u Beogradu da radimo i kojim putem Beograd treba da ide. Znate, poslednji most u Beogradu je podignut 1974. godine. Prošlo je 34 godine od tog momenta kada je poslednji most u Beogradu dignut, ja kao najmlađi od do sada kandidovanih kandidata za gradonačelnike sam imao 3 godine. Zašto se u Beogradu duže od 30 godina nije izgradio nijedan most? Od čega danas govorimo o tome kako dva mosta moramo hitno da rekonstruišemo, a jedan trenutno rekonstruišemo? Zato što se nije radilo onako kako treba da se radi, onako kako će ova koalicija da radi, onako kako ću ja kao gradonačelnik da radim. Ozbiljno, stručno, pošteno i temeljno. I još jedna bitna stvar. Ja se neću mnogo slikati. Neće ni ljudi
koji će sa mnom raditi. Mi ćemo da radimo, neka drugi sekundar.